U prvoj fazi održavanja kanala i vodotokova najpre će biti uređen kanal reke Bistrice na potezu pored Momčilovog grada. Deo od 350 metara od ove lokacije gde se sada nalazimo do uliva Rasničke reke u kanal Rogozo, odakle zapravo i počinje sa tokom reka Bistrica. To je rekoh 350 metara i jako je bitno u sklopu održavanja uvek planirati i reku Bistricu, jer čitav sliv reke Bistrice je najopasniji za ovaj deo grada Pirota. Jer to znamo iz iskustva. A pored ovog kanala, odnosno reke, planira se potok Izvor od kružnog puta u tom delu grada, znači Izvorski potok do reke Nišave, kao i potok u poljoprivrednom zemljištu kod sela Gnjilan. Očekuje se da radovi prve faze počnu sredinom avgusta. U drugoj fazi, u septembru, radiće se i na uređenju poljoprivrednog zemljišta pored vodotokova. Ovi radovi planiraju se po prioritetu, a kako bi se realizovali na određenim lokacijama, potrebno je i rešavanje imovinsko-pravnih odnosa. Negde gde nam je situacija potpuno čista, kad kažem čista, mislim da je imovinsko-pravno rešeno i da postoji javna površina, a ne privatna, da možemo mašinama da to očistimo, onda se to tako uređuje. Ako ne, onda imamo druge postupke gde daju saglasnost vlasnici poljoprivrednih zemljišta na to da se može raditi u njihovoj neposrednoj okolini. I njima trebaju čisti kanali da ne bi plavilo njive, ali s druge strane moraju da daju saglasnost da mašine mogu da prolaze. Tako da, evo, dajemo priliku nekim poljoprivrednicima, već smo dali za prikupljanje saglasnosti, to je potez Poljske Ržane. Iako tamo budemo dobili potpuno saglasnost svih, znači radimo tamo, gro novca će biti uloženo u tom delu, ako ne, onda ćemo raditi neke druge poteze gde imamo potpuno rešenu imovinsko-pravnu situaciju. Značaj uređenja vidljiv je pre svega prilikom obilnih padavina tokom leta, ali i tokom zime.